O wy moje drugie lepsze ze Kukaj moje svoje sestri. Očekaj pare, sestro. Evo ti 2000 dinara. Hvala. Da imaš za džeparac, izvoli. Hvala, divan si. Koliko ja volim svoje sestri. Uvijek im dajem pare, ne samo na kameri, samo da se zna. Jel' tako? Desi se to i tamo. Pa to mora, kada. Vrati pare. Platio sam te da pričao sa najbolji brat na svetu. Da imamo, da li su Ilići uvežbali yoga smeh? Znači, udahni. Ne. Ja imam rezistans ka tim pjesmama koje se puštaju. Osim ako nisu tvoje. Reć! Hvala. I vojažno. Okej. Okay. Mili Loka! Mrš kući, dečko, mrš kući! Mrš kući, ajde, mrš kući! Ostroga mi! Uđi u vodu što bi rekao čada. Svako gleda mi nošta će da se vozi. Nikolija plaki, no plaki. Jeste. Ja ne slušam to. Pa trending si mi traži. Pogod je otišao trending. Ja sam toliko neobrazovan mužiški izgleda sa ovom. Aj, DJ video. Nije ni to. Aj, pozdje. Trolls 6ix9ine x Nicki Minaj. Jeste. Zar nismo rekli domaću muziku sam? Pa ne, smo. Rekao si trending. Brate, Filose, reci mi šta da pustim da baka ne čuje. Brate, nema, ja tebe, ja ti si stvarno, ako se zadržiš posao sljedeći put ću ti dati listu. Ti ne znaš uopšte šta je u mojoj fonoteci, čoveče Bože. Išao sam od oče kod mene u auto, pogledaj sve kasete što imam. I brate, znači, jednostavno, si nekompetentan da budeš moj DJ. Ako ovo ne uspeš... E, stvarno. Dosta. Može. Hajde, pušti, ali... E, spredi, ostavim. Na sceni toga godina, Rajki. Da. A mlađi rušete kod domine. Bravo. Ovo je prvi put da je priznao poraz, brati. Jesam, raj vas da priznajem. Jo, brati. Džala, Buba i to zna, Miloš. To znam, Džalo i Bubo znam. Nemoj se oprnuti. Ovo je, brate, ja ne mogu se te... Kako pronaći smisao života? Ja ti treba pomoć? Ceka moja, na kraju vrli novi svijet. Odličan izbor, da. Od mene ćeš dobiti jedan profesionalni češač. Čitaš da možeš da češkaš svoje leđa. Samo izabedi to. Nećemo, dok se ne slikamo, nećemo. Teto, izvini, koliko je? 7.70. Približavamo se cifri od 1000 evra. Izvolite. Top, odobreno, platio sam. Evo nas sa treće lokacije, znači, pošto smo odabrali da snimamo kad je Sajam nauke, ne možemo nigdje da snimamo, od gužve. A moja sestra je jedna sad potrošila 17.000 dinara, otprilike. Tako da do 100 evra imamo još 100.000. Traži neke gadžete, šta sad kupuješ? Pričaju u kameru, ne priče. I Pavlu i mami. A, kupuje poklon poraditi. Aj. Znači da što kupuš ovdje? Kupam čovjeku od 26 godina, poklon ovdje. Da, to je naš retardirani brat. Kaj, volimo te, bato. Ne seri. Evo, hoće ti kupi, Miloše. Miloše. To je igrač, to nije Miloš. Radim, izvini, radim ovdje kao model. Izlego. Šta bi dobili iz tog jajeta? Rolex, verovatno. Izlego se Rolex zlatni. Off-white pile. Natalija, ovo ti je T5, hoćeš T5? Ne, hoćeš T5. Ne radi, pokvarujem se. Dobar tablet, kvaliteta. Čekaj. Izvoli. E, ovo mene. Kasno si rodila, baka prase uvredio poznatu pevačicu. To sam ja. A nije tako kao što izgleda, mediji lažu. Nisam ja, majke. Hrvatska pevačica, sad je i nacionalista, ne mogu ovaj baka prase. Razmišljam da uzem veš mašinu. Da pozovem Kim iz Life-a da pitam kako je preneo ovo. Mnogo jak, dečko. Što si hejter, mami? Jeri, bre, sestra moja lepa. Kupi neku novu jaknu da se ne blamiraš još. Ne, to što hvala ja. Obukla tepi kao fashion, važi. Ženu, najljepšu od svih, plave oči ima i
pomni, ja pletrivat ću mora i ostavit ću sve. Glavu ću izgubiti sve zbog žene te. Doći breno, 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 ja ti zvonce dam. Dosta, dosta. Sutrži doći breno, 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 ljubit ću te cijeli dan. Dosta. Sutrži doći breno, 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 da. 18.000. Žao, nije mi dobro, majke. Znate... Vime si treba, da ti ne daš. Upadne ti kosa. Kika. Prijatno, gospodin, živajte u sisivaču. Ona je napravila spisak šta će da kupuje. Nisam našla za Pavla, bo. Pričaj u kameru. Ćao, bako. Ćao, brate. Ćao, Zdenko. Ne mora je da proba čizme, kaže, zna koje su. Ona tamo traži. Mislim da bi ovo stajalo fantastično. Ljudi misericu Lenca na Džonu. Znači ovo? Ove? Ili ove, u ove su ljudi šetali na mjesec. To je bilo? Izrašutamo, ođe. Ojo, ojo. Pravo zlato. Našla je šta joj treba, 44, pa nisi debela toliko. Te dok reći ništa u kupunačka. Ovo je ovo uzme, Natalija. Meni je bomba ovaj. To je ženski, this is feminine. Meni bi dobro stajalo, imam tu liniju, znaš. Da? Koga si nešto pitao? Kupuj, bravo. Koga para to? 3 kile! Prskao mi je glavo, debelo. To miriše što kada te neka trlja. Ali ti prskao mi je glavo, kure. Ja se osjećam te, bra. Kao bonbon. Isti je retardio. Je to ženski parfum? A? Ima gore, tuk da smrdim sam. Cijela glava mi sad smrdi, bra. Znači, uzimam račune da bih sve ovo vratio posle klipa. Podigni. Oću, oću. Da saberemo koliko je novca Natalija potrošila. Imali smo u prvoj prodavnici 13.000 za knjige. Plus. Sve imali dalje. Nismo imali u Perelovoj onaj. 3.500 je bilo. Nemoj da me potkrade. Još 500 da bude zaokruženo. Onda su imali dalje tablet 18.000. Koliko su ti čizme bile? 28. 26.000 čizme. Koliko ti razbacuješ? Znam, da to baš celo. Loše, osjećam se. Nemoj daš reklamu! Zara. Zoran. Zoran, koliko si Zoranov? Ne znam, 14-15. 15. Nek bude 15, aj. I imamo total 76.000. Moguće, je li stvarno toliko? Da, a tebi vreme ističe ovako. Misli? Pa, sačekaj, moram... Uzem jednu stvar. Pij, brzo, pij! Da mi se rađa. 100 evra da ti se nađe. Može. Koliko imam para? 100 evra, ostalo ti još 30.000. Daj mi još 50 evra da kupim ili zovem ti babu poklone, pošto nisam našla. Kako se kaže, čarobna reč! Odmah. Evo ga, verujem. Manjuje ti se budžet, imaš još 25.000. Nemam 50, imam 40, evo može. Može. Sad njega ovde čekam ko debil. Neću više da čekam, gde je, brate? Kad će da dođe Miloš? Mišo! Neću više da čekam. Kako je? Odakle ide muzika, buraz? Ovo ima Bluetooth. Imamo sve, bre. A, da, rekao si da imaš nova kola, kako je ovo, što je ovo, dakle ti? Ova kola, evo vidite. Otišaj bre, malo ne čujem te. Da otišam našu muziku. Evo ovdje malo paučine, evo dobro, mislim, vidite. Seri? Kažu sreća, pare. Ali ostavit ćemo Porschea, vozi malo sporije. Pa mislim, znaš da sam ja najbrži u bilo kojem automobilu. A s obzirom da tvoj jadni asistent vozi iza nas, neće biti neka prepreka i da ga preteknemo sa naših 800 kubika. Koliko konjskih snaga imamo? 4 konjske snage i drveni volan. Dakle, kad je ovaj auto imao 20 godina, baka prase je rođen. Imao nula. Volila bi to, volila bi to, volila bi to. Sada crvena. Oh shit! Isus! Isus! Čovječi! Lakše malo! Alo! Alo!
realno bilo, pa jebate šanse, pičku materinu. Čekaj, ovaj automobil ima 44 godine. Ovaj automobil ima pune 44 godine, napunio prekjuče i rekao, ajde za njegov rođendan da ga malo izvedemo i da ga prođiramo. Gospođo, a vi ovaj auto ste isto godište. Sistem za proklizavanje reakuje. Sistem za proklizavanje reakuje. Četvrta brzina i poslednja koju imamo. Jurimo 40. Ali, samo da vidite ljudi, brzinometar ne radi. Brzinomer ne radi. Ali kako već znamo koliko idemo? Šta procenimo po brzini vetra? Ovaj auto ima GPS senzore za brzinu i on malo zatrese kad idemo brzo. Ludilo. Ljudmilo si rekao. Papučice. Znaš kako, ovom autu je i vreme za umiranje, ali meni nije. Naš prijatelj, Stanko. Dakle, ovo je Stanko, možda ga znate iz Mr. Bean-a. Stanko, kako se tebi sviđa? Ovo je odlično, konačno posle 50 godina da me neko izvede da se provoza malo. A recimo da je to bako brasi. A, Stanko, zdravo, Stanko, volim te. Jeste, jeste. Volim te, Stanko. Sve vas volim, sve vas volim. Pazi, Luka! Debili, ja sam frapiran, ja ne verujem šta oni rade, za malo da poginu, brate, vidi. Aha, mi pa potali smo... Ja se tresem! Oficijalno ja se tresem! Smo postali kriminalci, Mišo, bravo, bravo! Dobro, ja sam malo ranije postao nego ti, ali ajde svaka tebi čast. Hvala, napokon ću moći da ubijem čoveka i da to bude opravdano. I da se dobro osjećaš. Bravo, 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 Miloše! Da. Ovaj, šta sam da kažem? Ovo je auto koji služi za ubijanje aždaje. Ovo je auto vozio Sveti Đorđe. Sad ćete vidjeti zašto. Hoćeš područi? Radisa, vozilo iz 1976. godine, ozbiljna mašina od 800 kubika. Na krovu, krenut ćemo od krova, imamo ikon. Koju ikonu imamo, Milos? Sveti Đorđe ubija aždahu. Sveti Đorđe ubija aždahu na krovu ovog automobila. Jer je ovaj auto radio sveštenik, pop. Ali nije nena. Imamo 4S na svakom točku, to nam označava da je auto... Jeli preveden na srpske korene. Pa je... Šta si ti izvodio? Ništa se uredio. Također jedan 4S znak da bi ostale nacionalnosti videli da se ne zajebavamo, nego da se srpska truba iz ovog automobila čuje. Vrata se otvaraju potezom ruke i tu imamo i ambijentalno osvjetljenje koje smo prikazali ranije. Možete pogledati na krovištu automobila, ono menja boje. Krovište odrađeno od alkantara kože, brušene takozvane kože. Da zanimljivost bude veća, imamo ovu tablu koja je rađena od ražine kože. Čekaj, jesi ti rekao od dražine? Ne, ovo je raža u pitanju. I imamo slova Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnog, jeli. Dakle, gospodin Stanko je se i prije pojavljivao, ali evo, Stanko je tu, Stanko, jel imaš nešto da kažeš? Pa samo bih hteo da pozdravim sve i ja sam već 50 godina u automobilu. Recimo, u sportskom automobilu bi vam rekli aluminijske pedale, a ovde su obložene krokodilovom kožom. E sad dolazimo do zanimljivog dela. Vidimo pozadi od kože zmije nam je urađeno i tu imamo jednu smrdi bubu koja upravo umire. A nije, to je dezem. Dakle, kada otvorimo gepek koji trenutno ne može da se otvori zato što je zaključan, morat ćemo da uzmemo ključ. Smart. Nije nego mini. Ćemo naći ovo ždaju, druže, čuo sam se motao udao s trogami. Ja sam spreman da jebem mater. Znate, znači ako je vidiš, gađi. Gađi i budi, molim te, precizan kao Sveti Đurđe. Pa biću, jebi ga.
Ene, Miša, idi vaš daj! Ene, još daj! Ene, još daj! Za put njega! Pička ti! Sad ću da je! Vozi, vozi, vozi! Vozi! Je li mrtva? Mrtva je! Miču, brzo da ja čitam ovom telo! Ta je sigurno mrtva. Ovim je zaključena. Ubistvo. Zaklana. Ovim je zaklana. Peta ždaja. Opcija, molim vas, plovim te ovo sranje da se parkiram. To je moje mesto. Ili tu kantu je. Miči to, ajde. Njegov najveći neprijatelj. Ovo je od Svetog Petra auto.